Svečanim programom u pozorišnoj sali učenici završnog razreda osnovne škole Janko Čmelik u Staroj Pazovi oprostili su se od ove obrazovne ustanove u kojoj su proveli 8 godina. Na svečanosti je za učenika generacije proglašena Valentina Huđec iz 8.2 odeljenja. Srećna sam, ali još uvek nisam svesna toga da sam đak generacije, zato što to je nekako došlo sve brzo. Zapravo, sve je to rezultat postepenog rada, međutim, nekako meni to deluje ishitreno sve i tako da nisam još uvek svesna toga, ali sutra kada se probudim, verovatno ću biti sva van sebe od sreće. Valentina je nosilac Vukove diplome, učesnik mnogih takmičenja, od kojih kaže da joj je najdraže republičko iz srpskog jezika, ali nagrađivana je i na međunarodnim konkursima, kako iz slovačkog jezika, tako i iz istorije. Bavila se recitovanjem, glumom, bila član redakcije školskog časopisa. Pored učenice generacije, među 37 osmaka još je 5 nosilaca Vukove diplome. Maja Gedeljovski, Klara Menđan, Isidora Ilić, Laura Hruškar i Jana Vareca. Stvarno mnogo rada, mnogo vremena i truda, ali uspela sam i to je najbitnije. Sa kakvim osjećanjima odlaziš iz ove škole? Sa divnim uspomenama i osjećanjima. Nekad je bilo teško, naporno, ali većinu vremena je bilo divno. Pre svega treba puno učiti i ja sam puno učila, ali sam i izlazila sa društvom i tako to, ali pre svega je bitno da se uči. Jako sam srećna što sam dobila Vukovu diplomu, drago mi je što se moj trud isplatio, što se moj rad isplatio i sve odricanje slobodnog vremena je vredelo i drago mi je zbog toga. Čestitajući malim maturantima, direktor škole je izrazio zadovoljstvo što su ispratili još jednu generaciju. Izuzetna generacija učenika, a mislim tu i na učenike ovih osmaka i na razredne starešine koji su izuzetno dobro sarađivali i kao takvim ostaju u tom najlepšem sećanju. Sigurno da je ovaj događaj veoma važan u životu tinejdžera koji prvi put obuvaju visoke potpetice i oblače sakoe. Na programu je za kraj usledila zajednička pesma generacije 2002. i pitanje pod nebom iz daleka, šta nas to tamo čeka.